I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Survival Games. Danas smo nemci živimo epizod 85 Revamped. Idemo tamo ono drvo, znate, mislim, vjerovatno znate tu rutu. Je li ko otišao? Meni se čini da nije. Danas imam da pričam o tome kako mi neko dovodi fake sabere kao i fake lajkovi. Znači, nisu ni dislajkovi ni tišta, nego fake lajkovi. Znači, zamolio bi ga da ne radi to, kogod da je, iako je iz dobri namjere i loši, nijem pojma. Pošto sam vidio, jer nemoguće da ja na kliku dobijem 16 lajkova. Stvarno je to nemoguće. Zato mislim da mi je neko fake to dao. Tako da idem unutra, pokupite ovo. Znači, izgubio sam te subere, naravno, zato što su fake, vidio sam odmah. I tako to, ne znam sa šta sam sve ispričao, hvala vam na podršci. Nema neke podrške, ali opet eto, hvala. Čisto da ne budem grada, došao mi jedan super, GG. Evo, šalje mi Jago poruku, znači pozdrav za Jagu. Ide se tuširat, aj super, pa ćemo ukal sa njim. Okej. Šta sam ja dobio? Dobro, ovo ništa ne treba. Eno dole likova. Ne mogu sad da odgovorim Marku. Odgovorit ću mu čim završim epku. Tako da znaš razlog što ti ne odgovaram na poruke. Dobre. Mislio sam da ću promašiti ovo. 2 dijamanta. Ne. Bacio sam gold. Niko ne skuplja gold. Ajno likovate. Sigurno će me sad chasat. Zašto nemam zakucano 85 FPS? Stvarno ne znam. Oj, onaj lik tu. The fishing rod, molim te, u sljedećem chestu. Malo tiše pričam, dobio sam novi telefon. Možda bude facecam, možda ne bude. Jer imam problema sa web kamerom, a inače imam Logitechovu C270 koja je ekstra kamera, ali ima nekih problema, ne bi sad o tome. Uglavnom, dobio sam telefon Nokia Lumia 900 ili Nokia Lumia 900, svejedno, no ovo su lutali. Gold, GG, idemo gore što prije uzeti nešto. Inače, ne planiram tako lako odustati od ovog YouTube-a jer slabo ja subera dobijam, ali opet nekako tu sa 2 godine snimam, 2 godine, mislim ne na ovom kanalu naravno. Imao sam ja kanala koliko vam duša poželi. Srce poželi, čuj duša poželi, sva. Sorry, umoran sam malo, tako da pričam gluposti. Idem uzeti još ovo, daj mi iron kapu, aj ne moraš. Dobro, može i ovo, ne budim se. Ali nemam fishing rod. Znači slabo igram Minecrafta skroz, ljudi. Nisam igrao Minecrafta 4 dana. I da vam pravo kažem, ne privlači mi nešto Minecraft. Uopšte igrce, ako. A i sad će škola, sigurno neću ni igrat. Možda i hoću više nego na raspust. Ali eto, šta znam. Ima još ova tirrica, pa onda idem do spavna craftati mač. Da vam uploadam epizode i da vidim ako dobro prođe, onda ću nastaviti snimati. Ali rekao sam da ne planiram tako lako odustati, ali razumite me, pošto ja objavim klip sebi, bukvalno. Ne dobijem nijednog subscribera. Što ja da snimam sebi džabe? To jest, snimat ću ja ako bude dolazio barem jedan subscriber po klipu, jer ne može klip bez jednog subscribera, to ne ide stvarno. Tako da, eto. Rekao sam da ne planiram tako lako odustati, ali ako dođe do tog da postanem ovisan o igricama i tako tim stvarima, ja ću prestati odmah i čao. Prestat sa YouTube-om i tim stvarima. Ako postanem ovisan igricama. Šta sam ja rekao, ali mislim da ste shvatili.
kada mi dosadi ja ću prestati s ovim. A to bi trebalo biti uskoro. Jer gameplayevi su dosadni. I malo ko gleda, jedino ako niste zanimljiv, a ja stvarno nisam zanimljiv. Tako da ću vjerovatno preći na vlogove ili ne znam ja, neke stvari gdje ćete vidjeti mene u real life-u i ne znam, snimat ću neke lokacije, moj grad možda snimim, Travnik, tako da i to bi bilo super. Ovaj me lik nije vidio, tako da ću ja ići za njim, dođi. To je jedan šat. On će sigurno gapova. Golden carrot. Ok, ubili smo njega. Ok, spojimo diamond mačeve. Sigurno će neko doći na clean up. Dobro, tamo su dvojice. Ovaj iron armor ću da popalim. Na brzinu samo. Šta ću sa ovolikim stvarima. Samo da mi ne dođe neko. Jer sam onda dead. Tu ide to. Tako. FNS-ovi. Tako. To. Idemo sad one likove naći da završim epizodu. Vidio sam negdje tamo dvojicu likova. Ne jednog, jel ono lik? Jes, idemo mi na njega. Da vidimo šta mogu raditi. Rekao sam vam, malo sam zapetljao priču. Ali sam htio reći da neću odustati od YouTube, ali sigurno od gameplaya uskoro. Zato jer ne znam, ne igraju mi se igrice više. Ko što su mi se nekad igrale. Razumite me. Ti si liče. Moram ga izvesti odavde. Okej. Lik se zove Pita. Nemoj mi šitati. Ej, jes dude. Sad ću ti doći. Okej, Gapple. A ne bi neko slučajno došao. Okej, tu je prilično zatvoreno. Mogu tu iteme ove riješiti. Dosta strijela. GG za ovog lika. Mogu me lako ubiti, ali dobio sam tu combo jedan. Sam malo blok hitao. Ali šta, mislim ono, danas svi blok hitaju, šta ću ja sad? OP je blok hit postao. Znači ja hitam, pa uzmem blok hit, pa onda combo. To jest, htio sam reći hit, pa blok hit i onda uzmem combo. To sam htio da kažem. Sljedećeg lika ćemo ispamat na smrt. Da istršimo FNS. Idemo na onog. Ne znam sad gdje je tačno ona leto. Dakle, nije nešto epizoda što se tiče komentarija. A PvP je ok, sasvim ok. Gdje ste sad ljudi moji, gdje ste? Jel ono lik? Ne znam stvarno, vidjet ćemo sada. Mislim da jest, nemam pojma. Tu su ove zdjele, sad ćemo vidjeti jel on negdje vam. Aha, jest, eno ga. Dobro je, na pravom smo putu. Idemo mi njega riješiti, nadam se riješiti.
ne znam tačno gdje je on. Nadam se da ću uskoro vidjeti njega. A gdje se on izgubio? Ja stvarno ne razumijem. Nisam možda trebao da skačem dole. Ne, ja njega ne mogu naći. Okej, brate, šta da radim? Gdje sam ja slijep? Ili ne znam. Ali njega stvarno ne vidim. Šta ću ja sad? Džabe sam tu. Duga je partija. Ja ovo 10 minuta, koliko je 11, nemam pojma. A ne hoće doći s leđa. Da me napadne. A tu si, brate. Ja sam već prepao, gdje si? Au. Šta je ovo bilo? Nisam toliko ni loš. Šalim se. Šta je ovo? Imam ja sebi ping. Dobro što opet, mislio sam da nije mi se nešto popravio ping. Pa da slučajno nisam pinger. Pa jedno lika. Pa dođi ti prije retmeća. A pa ti su unutra, pa GG za tebe. Sad ću morat da umreš. What? Ima enchantovan armor. A, ti si Afka. Otkud njemu enchantovano? What the freaking... Jede apple. Freaking god. Lik je OP, gledajte ono enchantovanje cijeli. Nije on peco, nemam pojma šta je radio. Ili radi neki challenge ili me zeza neko. Jer on ima enchantovan mač i sve to. Nemoj me zezat, brate. GG. To bilo to za ovaj epizod, nadam se da ste uživali, mi se vidimo u sljedeći. Ćao.